zagudi zima, jakna treba svima, a za leto vrelo, lepršavo odelo. U proleće i jesen uz rukave duge, toplo mi je taman kako treba da bude. I planeta Zemlja ima svoje odelo, atmosfera model za okruglo telo, od gasa odelo, divne zemaljske kugle, čuvaju joj temperaturu taman kako treba da bude. Gasovito odelo pušta sunčeve zrake, kad cvetaju ruže u bašti moje bake. Višak sunčevog zraka, ne boj se mraka, vraća se u Asionu, to zna biljka svaka. Kroz vekove priroda se brinula o sebi sama, a zemlja je uživala kao prava dama. I čovek je napravio štetu i zagadio planetu. Sagoreo fosilna goriva, priroda tu nije ništa kriva. Zgusnula se atmosfera i sad je nesrazmera gasova u atmosferi. Ništa nije po meri. To je efekat staklene bašte. Efekat staklene bašte. I klima se sada menja, padaju obilne kiše, a jako vrućih dana imamo sve više i više. Poplave strašne, snažne oluje, o šumskim požarima vesti bruje, biljke i životinje lagano nestaju, virusi i bolesti lako opstaju. Ako vas zanimaju ove teme, sledite nas, rešit ćemo vaše dileme. Uz pomoć mog magičnog tima naučite kako da nam klima štima.